Dobrodošli na moj kanal Svesne misli i unutrašnji mir. Danas pričamo o jednoj osjetljivoj, a svima bliskoj temi. O razlikama između generacija, o nerazumevanju, o ljubavi i strpljenju koje često zaboravimo da pokažemo. Ovo je priča koja dotiče i mlađe i starije i možda će vas naterati da zastanete i razmislite. Postoji nešto što često zaboravljamo. A to je da svaka generacija nosi svoju priču, svoj teret, svoje snove, svoje vreme. Mlađi i stariji ne gledaju isti svet. Oni žive u istom vremenu, ali sve gledaju iz potpuno različitih uglova. Stariji su odrasli u svetu koji je bio drugačiji. Svet rada, discipline, učenja na teži način. Vrednosti su se prenosile u porodici, a reč starijih bila je zakon. Njihov život je bio sporiji, ali i teži. Oni su se borili za osnovne stvari, da obezbede hleb, da stvore dom, da sačuvaju porodicu. Mlađi su pak rođeni u vremenu brzih promjena, a u vremenu u kojem je i znanje dostupno na jedan klik, u kojem se granice brišu i svet čini malim. Oni žive u vremenu izbora, mogućnosti i slobode koja je ranijim generacijama često bila uskraćena. I tu nastaje sudar. Kada stariji kažu nemoj to da radiš, nije dobro, možda misle znam kuda vodi taj put jer sam ga i sam prošao. Kada mlađi govore pusti me, hoću sam da odlučujem. Ono što zapravo govore jeste moram da naučim na sopstvenom iskustvu jer tako postajem jači. I tu nema neprijatelja. To je samo razlika u perspektivi. Zato imam poruku za vas koji ste mlađi. Pre nego što planete, pre nego što kažete reči koje mogu da zabole, zastanite, razmislite. Oni koji vam prigovaraju to rade jer veruju da vas čuvaju. Možda vas nekad ne razumeju, možda vam deluje da vas sputavaju, ali ljubav je skrivena u njihovim rečima, iako je ponekad gruba i nespretna. Kada podignete glas na svoje roditelje, bake ili deke, možda ste im rekli nešto što ih je povredilo dublje od onog što slutite. A oni su to ćutke poneli u srcu. I jednog dana, kad njih više ne bude, sjetit ćete se tih trenutaka i poželet ćete da možete da vratite vreme. Ali tada će biti kasno. Hoćete li tada žaliti što niste imali više strpljenja, što niste rekli hvala što brineš? Jednog dana ćete shvatiti. Nisu oni bili dosadni, nisu želeli da vas sputavaju, samo su vas voleli na jedini način koji su znali. A poruka za one starije? Ne morate svaki put da prigovorite. Sjetite se sebe kad ste bili mladi. Sjetite se koliko vam je tada značila sloboda, koliko vam je smetalo kada vas nisu slušali, kada su vas stalno prekidali, kada se vaše mišljenje nije računalo koliko ste želeli. Zato sada ne morate uvek da imate posljednju reč. Ne morate svaki put da nešto dodate. Ponekad je tišina snažnija od 1000 reči. Ponekad vaš osmeh i vaše poverenje detetu govore više od bilo kakvog saveta. Jer isto kao što vi želite da budete shvaćeni, isto tako i mlađi žele da budu prihvaćeni. Mladi danas nisu više tvrdoglavi od vas nekada, samo drugačije izražavaju svoje snove. Ako ih ne pustite da probaju sami, oduzet ćete im priliku da nauče. Ponekad greška nosi vredniju lekciju nego 1000 upozorenja. Samo kada bismo promenili perspektivu i sve posmatrali iz ugla onog drugog, mnoge stvari bi bile jednostavnije. Mladi često ne vide da iza svake opomene stoji ljubav, a stariji ne vide da iza svake tvrdoglavosti stoji želja da se pronađe sopstveni put. Ako mlađi shvate da stariji ne govore da bi ih sputali, već da bi ih zaštitili, ako stariji shvate da mladi ne prkose iz inata, već iz potrebe da pronađu sebe, možda će biti manje suza, manje ružnih reči, a više razumevanja. Tu dolazimo do nečega što je zajedničko svima, i mlađima i starijima. Najlakše je izgubiti strpljenje.
Najlakše je odgovoriti besno, podići ton, ući u raspravu. To se dešava svima, bez obzira na godine. Međutim, prava emotivna zrelost nije u brzom odgovoru, već u tome da zastanemo, da razmislimo pre nego što progovorimo, jer bes može da prođe brzo, ali posljedice rečenice izgovorenih u afektu ostaju dugo. Ponekad i zauvek. Jedna pogrešna reč može da povredi dublje nego što mislimo, a onaj kome je upućena možda više nikada neće biti tu da mu se izvinimo. Zato zrelost ne znači da se govori sve što nam padne na pamet. Zrelost ne dolazi s godinama. Ona dolazi sa snagom da obuzdamo sopstvenu reakciju, da izaberemo toplinu umjesto hladnoće, mir umjesto sukoba i ljubav umjesto tvrdoglavosti. Na kraju, niko se neće sećati ko je bio u pravu. Pamtit će se samo trenuci kada smo se smeli zajedno, kada smo se grlili, kada smo umeli da pokažemo ljubav bez rasprave. Svaka generacija nosi svoj teret, svoje snove, svoje vreme, ali ono što nas uvek može spojiti jesu poštovanje i ljubav. I možda je baš u tome ključ, da ne tražimo stalno da nas druga strana potpuno razume, već da budemo spremni da damo ljubav, čak i kada se ne slažemo. Zato, pre nego što uđemo u sukob, hajde da zastanemo. Hajde da damo jedni drugima prostora, jer možda će upravo taj trenutak tišine, ta odluka da se ne reaguje odmah, da sačuva odnos. A to je vrednije od bilo kakve pobede u svađi. Hvala vam što ste ostali do kraja i poslušali ono što sam imala da vam kažem. Ako vas je podstaklo da se zamislite, da budete strpljiviji, nežniji prema svojim najbližima, onda je ova priča ispunila svoj posao, ispunila svoj smisao. Prijavite se na kanal ako želite još ovakvih sadržaja, jer svaka misao koja nas vraća miru i povezanosti može da promeni naš svet. Pozdravljam vas!